I ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Sada imam jako zanimljivu temu za vas i danas ćemo pričati o temi popularnosti, šta znači kada je neko popularan, kakvi su to trendovi koji utiču na nas i sve što se tiče popularnosti, kako je to biti popularan i o ovim današnjim novim trendovima. Ako vas to zanima, pogledajte video do kraja. Ovako, u današnje vreme je izraz popularnosti i nekako promenjen. Znači, trendovi su nas skroz promenili i stavili nešto, znači da je popularno ono što svi rade, da uzmu ljudi i da obuku, ne znam ni ja, široke farmerke, sad će svi da, znači trend će biti široke farmerke, da neko obuče uske, to će biti uske farmerke kao trend. I znači ti svi trendovi će postati nešto što će nas da okružuje i što će da se nosi, što će da se prodaje. Znači ako više se ne nose sakoi, niko neće da prodaje sakoe, i ako na primer ja bi nosila ili neka tamo moja drugarica, znači oni to neće stave da se prodaje jer to sada generacija ne kupuje i to nije u trendu. Šta je danas popularno? Danas su popularne gluposti i dosta je gluposti popularno. Mislim da je čak naša nacija gladna za nečim normalnim i da nas privlači i da nas interesuje kada će to nešto normalno se pojavi, da imamo nešto normalno da gledamo na televiziji, to jest na YouTubeu, na TikToku. Znači kad vidim onu decu, one devojke, znači ono su deca. Jeste, da sam ja 2006. godine, 2009. 2010. godište, koji se ponašaju kao da imaju 25 godina. Ja ne mogu da verujem da roditelji prvo onoj deci dozvoljavaju da se oni onako ponašaju. Ja znam šta sam ja radila kad sam bila tih godina. Ja sam, znači, jela pesak, ja sam se igrala na drveću, ja sam trčala, skakala, trenirala. Sad deca to ne rade. I šta rade? Ponašaju se loše. Znači, vi izađete, vi se snimite uz neku pesmu, otvarate usta i sad vi mislite da ste nešto popularni, vi dobijete dosta lajkova, imaju naravno filtere i onda ako neko stavi neki filter, 90% devojaka izgledaju isto zbog tih istih filtera i vi tako skupljate pratioce. Znači, to je meni nenormalno, ja to ne radim, znači, to ne treba da radite. Ako imate nešto pametno da kažete, vi ćete to izaći i reći, snimite se sa drugaricama pa ćete napisati neki pametan tekst, a ne ono sad ja ću da otvaram usta, ću da se snimam, nešto tamo bla bla bla, da ja se ne znam šta radim, znači ne mogu da opisujem, ne znam kako bi opisala to što deca danas rade i sad to će kao da bude popularno, ja ću skupim lajkove. Šta bi jedva čekala da postane popularno? Pa meni ovo je nekako da kažem najvažnije da bude popularna nauka, meni je to nekako i vera. Znači sad kad vidim neki video što se tiče vere da ljudi promovišu, da nam izlazi na internetu, ja se baš oduševim i baš bude da kažem ono drago da to izbacuju. Naprimer kao 99 problema i jedna solucija, onda kao u crkvi ste. I onda ne znam ja kao gde ću uvek da nađem mir, gde ću uvek da nađem spasenje, tu u crkvi. To je stvarno tako. Ja mislim da ljudi stvarno to misli, da to upražnjavaju. Mislim da bi svet bio i lepše mesto za život, imalo bi više boljih ljudi. Ali opet, gde postoji dobro, tu postoji loše, što je skroz okej, normalno. Nije nešto što treba da se sad šokiramo time i da nas to kao kako je to tako, to je tako prosto. I gotovo. Naravno, takođe ova nauka da se malo više izbacuje, mislim ja volim nauku pa ja bi to volila da se tako izbacuje, ali tako, nauka, ljubav, neki ljudi koji imaju nešto pametno da kažu, a ne neki koji pričaju neke gluposti, koji će vam reći ne znam ja šta, neke trendove snimiti kako se iživljava na ljudima, kako zeza ljude, umjesto toga da snimi, na primjer, kako poklanja nešto ljudima ili kako se, znači, evo, uzet ću ja prva to da snimam, treba da krenemo da snimamo i takve videe. Tako da, čisto se spremite i na to, bit će jako zanimljivih videa. Znači, to mi je mnogo draže nego kad vidim da se ljudi glupiraju po internetu. Mislim, nekad glupiranje jesu zanimljivije od ovih normalnih stvari, ali stvarno mislim da ove normalne, to jest ta glupiranja nam postaju normalne stvari. Znači, ove normalne stvari više ne postoje. Znači, to su sve te, sve smo tu unormalili te gluposti.
Tako da, realno, to mi se uopšte ne sviđa i to ne volim. Ali eto, mislim, na kraju krajeva, ako mene pita, ja ću da izbacujem sadržaj koji ću ja da izbacujem, znači neko će da izbacuje neki tamo sadržaj, ali uvek, mislim da uvek kad izbacite video, treba bar malo da razmislite o tome da ćete vi imati uticaj na neko dete, na neki čovek da će to da vidi, neka žena, znači devojke koje se snimaju bez odeće, znači ono polugole, i sad one treba da znaju da će to da pogleda neki čovek koji verovatno ima i ženu i dete koje je njenih godina, i šta će onda misli o vama kada pogleda taj video? Da će onda vas gleda kao što gleda vašu ćerku ili će da vas gleda na drugi način? Znači, to mi nije normalno. Ne možete da to izbacujete i da pričate da je to normalno kada to uopšte nije normalno. Da vi, na primer, ajde kažem, na Instagramu, vas prate vaši prijatelji i vi to kačite da to vaši prijatelji vide, znači i vaše drugarice, pa ne znam, ja, vaši drugovi, pa neki momci s kojima bi želi da budete, i da to oni gledaju, okej. Okay. Ali da vi, na primjer, izbacujete po TikToku i da otvorite profile i da ljudi vaši, znači da ljudi vide, na kraju krajeva, izbacujete, ali zaključajte profil, neka vam to bude privatan i da to vidi samo onaj koga vi poznajete. Znači, ako izbacim nešto što pričam, ja znam da će to da vidi možda žena koja ima 60 godina i dete koje ima 10 godina. Ja ću to da izbacim jer ja znam da ja time prvo neću da ugrozim nikog, ničiji život, niti da se neko zgrozi kad me vidi, da razmišlja, Bože, sačuvaj kako su je roditelji vaspitali. Znači, ja o tome razmišljam kad izbacim video. Kad uradite nešto, razmišljajte o tome. Konkretno sad pričamo o tome. Ljudi smatraju što sad mi smo popularni, mi smemo sve, mi možemo sve, ajde da izbacimo kako psujem, ajde da izbacim kako se derem, kako uzimam i zezam ljude po ulici, guram neke žene tamo na ulici, gađam ih, ne znam ja čime, jabukam u glavu, bananama, i sad kao to treba da bude smešno, da se neko dete smeje i onda da te majka odvede u šetnju i da on vidi, da uzme, ponese jabuku i da pogodi neku ženu u glavu i sebi samo napravi problem, i sebi i svojoj majci. Tako da, uvek treba da razmislite da će vaše ponašanje, znači onaj ko ne snima za društvene mreže, ako ode u park, znači dve drugarice odu u park i ljulja se na ljuljaškama, one treba da razmišljaju ako se nalaze deca oko njih da ne pričaju neke gluposti, da lupam ne pričaju o momcima u nekom vulgarnom smislu, jer znamo svi da vole neke devojke da tako pričaju, da se tako razgovara, pa imam primjer u odeljenju koliko hoćete da ja sedim i samo čujem kako neko tamo u trećem redu priča o nekim glupostima, ja ne mogu to da slušam. Ja ustanem lepo, odem, stavim slušalice u uši i ćao, doviđenja. I sad razmišljam, vi odete u park i tako krenete da pričate neke gluposti, da će neko malo dete da vas čuje i onda će isto tu reč da ode i te reči da ponavlja svojoj majci. Majka će da se frapira da je to dete čulo te reči, ali to dete te reči zaboraviti neće. I on će uvek da ima te ružne reči u glavi, to kao što meni majka ne da govorim te reči. A samo da si malo više vodio računa i da nisi pričao takve gluposti u prisustvu dece, to se ne bi desilo. Znači, mislim da ljudi moraju više da razmišljaju o tome šta rade, kako se ponašaju. Ne kažem da treba se vratiti staro vreme i kako se to starinski radilo, da kažem, nego prosto trebamo malo da vodimo više računa o tome šta pričamo i šta radimo, kako se ponašamo. Ako ćete nešto loše da radite, naravno ne treba nikad ništa loše, i kad god vidite da radite nešto loše, treba da se obratite nekom za pomoć, da krenete u crkvu, da se molite Bogu, da potražite sveštenika, nekog duhovnika, da ne s nekim pričate i to. Ali ako već nešto radite, radite u vaša četiri zida. Ne osuđujem ljude, ali znači, radite to da ne moraju svi da znaju šta ste vi dobili, šta vi radite, kako se vi ponašate. Naravno, ne kažem za javne ličnosti. Postoje javne ličnosti koje prosto tako se izlažu i onda kažu, mi smo sad uradili ovo, mi smo uradili ono, znači to je skroz okej. Okay. Ali da vi sad, ne znam ni ja, pričate tako neke gluposti, s kim sam ja bio, pa da vi to objavljujete svuda, da, na primjer, devojka koja je bila sa 3-4 momaka i ona će sad ide i to svima da priča, meni je to glupo. To je bez veze. Znači, morate opet da razmišljate o tome, ne šta će ljudi misliti o vama, nego to kakvu vi reputaciju gradite i šta će ako neko to čuje od dece. Znači, devojka će da uzme i da bude sa tolikim muškarcima, će da izađe na TikTok i da kaže, jao, slušajte, ja sam bila sa ovim, ja sam bila sa ovim, ja sam bila. Onda će to neka devojčica mala da gleda i da se razmi, da pita majku, majka, je li to okej? Okay? Majka će da kaže, nije to okej, okay, nemoj da gledaš, ali ona će da ide, da ide, da ide i da nailazi na 10 takvih videa.
I što to dete možda misli? Šta će to dete da misli? To dete će da misli da je to normalno, da je njena majka stara i da ona ne zna kako se to u današnje vreme radi, što se milion puta dešava. Znači, pogledajte i vi iz vašeg primjera, a posle gledajte i dalje. Znači, bar malo razmišljajte o tim stvarima i kad radite nešto i kad snimate, pogotovo, jer morate da znate da će to da vidi dete od 10 godina, žena od 60, čovek od 40 godina i morate uvek da razmišljate da nisu svi ljudi skroz normalni, da može da dođe do nekih, da vi sami sebi možete da iskopate rupu i da napravite sami sebi problem. Znači, bar malo razmišljajte, jer ja mislim više zrelosti je kada razmišljate o posljedicama i kada se brinete za to šta možete da napravite nečim i šta možete da uradite, ne razmišljajući. Tako da, samo ako budete malo više razmišljali i budete se malo više i lepše ponašali, možete da napravite svet boljim mestom za život i da deca budu prosto srećnija, da im pomognete, da pomognete nekom starijem. To stalno kažem, znači kroz 100 mojih primjera ću da vam pokažem da treba da budete bolji ljudi, da nahranite psa, da udomite psa, da pomognete nekom na ulici, da odnesete nekom nešto, da povezete nekog. Znači 100 primjera ću da vam dam i da vam pokažem kako da budete bolji ljudi i šta treba da radite da biste na kraju krajeva sebi obezbedili mesto u raju, ako to tako možemo da nazovemo. Eto, bar da pomognete da uradite neko dobro delo, jer ja mislim da se to u današnje vrijeme najviše ceni. Ja se nadam da sam vam pomogla i da vam se sviđa ovako kad vam pričam. Ova tema me baš pogodila, pa sam možda ovako bila malo zvučnija i malo sam, da kažem, više se udubila temu, ali nadam se da vam to neće smetati. Hvala vam što ste me gledali i što ste pratili ovaj program. Nadam se da ste uživali u videu, vi pišite ako vam se sviđa, da vam snimam još ovakvih tema i pišite sve teme koje su vam zanimljive da o njima pričam. I se vidimo onda u sljedećem videu. Ćao!